Momci, ovamo, momci, ovamo. Ne bre, ne montiraj ništa. Pao, izgubio svijest i prelom ruku. To je trebalo tamo prije, poslije se ne montira, da on kaže da trebaju nositi. Ekipa koja dolazi, jedna ekipa izlazi poslije. Kale, vidim sad tako zvani distranstvo, vertikalno. Ekipa sa nosilima priprema, nosila, pratila, nosila. Vidite, ovako izgleda to. Ovdje je van, Čekaj. Popusti. Popustimo. Sve povrede uvijek evakuaciju i strah požem. Bravo. Krenite nosila, ne može da nastavi dalje. Važi. Dajte u stranu. Ne. Čekaj! Zaboravim. Spremno? Može da krene pratilac nosila. Dobro. Ajde. Set prebaci preko užeta. Miloše, starate set i samo prebaci. Dobro, samo malo izvuci još. Samo čekaj. Drži. Slobodno. Može. Da nakrivimo. Može malo. Opa. Pazi. Čekaj. Od ozgo je nezgodan pristup. Polako. Čekaj doma. Čekaj da popne malo. Ajde, ja nosila. Ovdje je prohodno, ovdje je staza, sve. Ajmo. Dobar. Zategni malo lijeva strana, dobro. Tegni Amare. Amare još malo. Zaustavi nosila. Zaustavi. Mislim da možemo da je pozicioniramo. Amare. Nosila da dođeš do mene. Može. Nego sam vezan za gri. Amare. Usidri se za to gdje se uhvatio. Daj, otkaču me se ferahti sektor. Daj go. Dobro. Pa ću se gore, pošto je malo duže. Ajde. Hoćeš da pređem gore, ja? Neću, možeš pošto sam na gri. Ajde ništa, spusti se onda malo niže, sam ću da je pakujem. A ti ostani, izvuci se s druge strane nosila. Pređi na težinu nosila. Dobre. Gore na doslovno. I zato sam, evo, primakli se. Ajde, polako ovdje distribuira. Kad se još dodatno bitnom na gore, Polako, sjedim. Možeš gurknu od 120 do nje osigurati. Pomozi nogu da prebaci. Ovako.
Dobro, dobro. Slobodno, slobodno. Prekačit ću ovaj. Osigurana. Ruka slomljena, se oporavila. Može? Može? Trebalo je drugačije, ali ne. Kako? Vezana je ona? Aha. Zvuci ruku. Milše, možda dohvatiš nekako? Sad ću da ti dodam. Evo. Pripremili nosila. Tebi. Ajmaš. Si li spreman? Ko, ja? Da. Priđe još malo. Može. Sad ću da je kažem. Može li? Spremna, Majda. Ajde. Nosila spremna. Puštaj polako. Aha. Da, ovaj previs. Malo Milorade više. Puštaj polako. Si preuzeo? Jesam. Stop. Može. Stop. Može. Bravo. Još malo, još malo. Bravo. Da spustimo tu da raskačemo sistem pa ćemo Puštaj. tamo. Dobro je, stop. Što je velikoševija, to je samo amputacija. Idi za nama da snima. Sve raskači, sve raskači. Čekaj. Prebaci uže. Prebaci uže. Na dolje bravica odvi sada. Odmah ove. Hoću odmah to skidaš. Drž šop. Daj. Da ručka odmah da stavljamo, očima. Vamo da je prebacimo na ravno, pa ćemo Može odmah. 3, 4, sad. Dolje do ravnog pa ručka. Polako, dignite malo. To. Nije baš da. Nije baš da. Ajde, pomognemo, idi. Podignemo. Ne preskakati. Povređeno. Ajde. Kamera. Matija i Monika. Ajde, sad ćemo samo da dignemo. Ajde. Ajde, treba da dignem. Ajde, podignut ću ja. 3. Može? 3, 4. Da, uvijek sumnjamo i da... Malo izađi više tam. To. Dobar. Može. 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 Jer je mnogo bitno podizanje pacijenta.
Pripremi gurtno. Čuvaj, ja idem za njega sam. Vi raspremajte. Moram da mu kačim ove. Aj, aj. Idemo. Nalazimo se tu na ulogu na ulogu. Baze, najbolje. Čekaj. Stop, Petre. Dolje bolja. Ja mogu da nosim, nije mi. Dale. Jesam plus bilamo. Treba na čili ja sam Da, to ostavlja, to njima ostavljamo. Jesi vezano da se zanosilo. Jesi vezano za nosilo. E, Može. Ajde. Bezbednosti, majda, bezbednosti. Dobri mi je rukav. Pređite vam, održite se za sajlu bolje. Da mama zastavili, to nešto ne nastavili da hvatamo. Ovdje baš rizično ovdje. Jeste, rizičan je, jeste. Pogotovo kad je mokro. Obično ono, marker, zakon. Neće se dešavaju kad se najgori uslovi. Bravo. Čekaj sad. Stop. I čekaj šumu. Čekaj. Popatio od ove... Ajde. Da, evo ovdje tamo platno. Samo malo pođutite naše porađuje da uzmemo malo. Ne, prebacujemo. Dva napred i dva napred. Ne, menjamo, nije dogovor. Mi menjamo Matija, preuzimamo Ajmo, Dančeva. brže. Još nam. Još nas tamo. Brže sam. Je ovdje, samo se... Ajde, može tu. Ajmo četvoro. Otkačim se. Hvati tu, Čekaj. samo počučniti, to je to. Dignite, držite. Idemo, ajmo. Ko je ovdje sad? Skini to. Ja bi ostavio ovo. Ostavi, brate. Ostavi, jer treba se Ne, pa tamo je staza uska. Tamo je staza uska. Ovo ti pričam, dvojica da nose pa gore. Ajmo sad dvojica, ko je ovamo, od meni tu. Ja ostajem nazad. Ne bre, sad neko drugi. Hajde.